I 10 ljudi, dobrodošli u novi video. Sada ćemo igrati Hunger Games, Minecraft Hunger Games na Minecraftu. Pošto je ovo prva epizoda, ja bih da vam najavim, mislim to nema ništa veze s tim, bitno da vam najavim još malo pa se bližimo 50 subscribera i bit će giveaway. Moja 20 premiuma, možda i više. Davam ću vam te premiume. I tako. Beži. Pokušat ćemo da imamo kakav kaktus. Insaksija. Pol, zašto me tražiš pol? Nadam se da svi znate za tu igricu. To sada nije bitno koji pojeli. Šta će meni? Odeće, treba mi oružje. Nismo možda stekovani, ali treba se i oružje. S čim? Kako se to kažeš? Sa čime ću to udaram? Dobre. Stone sword, to sam tražio, sine. To sam tražio. Ajmo ovamo dole. Da me niko ne prati. Ajmo spopnemo gore. Da istražimo neke stvari. Pa to se traži. Samo kada bi imao malo bolji chestplate. Ej, gdje sam ja vidio enchanting table? To je negdje vidio enchanting table. Ma briga me bre za premijera Vučića. Ove vesti su dosadne toliko, znači da sam zaboravio da smanjim televizor. Mislim, zaboravio sam da smanjim televizor. I vidite, samo klevetnju. Vidite kako klevetnju. Ajmo nešto. Šta će mi hrana, brate? Tražim chestplate. Je to chestplate? Zlato mi neće trebati. Ne! Sad ako mi zabaguje, znači vidjet će se oka. Ajde
Često vi se refiluju, ne! Što je s ovim frapsom? Poludo je. Gledajte koliko mi baga. Okej. To su sve ljudi pokupili. Pa bih ja želao da nađem nešto bolje. S ovim bagom ne mogu nigdje dalje. Kako se nerviram, vidite. Onaj haker. Ovo je haker. Ovo je haker. Okej, to je to za epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Ćao!